drž švun. Znači, ti si izustrao u meni sad ovoj deci. Znači, ti mi isprozivaš i onda pričaš svatko mi kaže, ako sam ja mene isprozivala, onda sam ja debila. Ako se bilo što rekao uzelo za tebe za tim stolom. Samo slušaj za loše, ono što sam rekla lepo, to nisi čula. Lepo si rekla na kraju kad si skontala da pričaš glupost. Sve vreme, ja sam prva moja, Alo, 10 puta. Prva moja rečenica je bila kad sam upala rekla da ti nisi agresivan. Da li je to bila prva moja rečenica? 10 puta ponavljaš, ovo nemoj samo slobodan, ovo nemoj samo slobodan, ovo nemoj samo slobodan. Da. Šta ne? Ne, ja sam nekada... Ja ne znam da ti upadeš u neki, u neku, u neku Alzheimera. Ja sam rekla da je mene zabolelo tvoja reakcija, da mene ne zanima ona i nije to što ona tebi prišla. Mene to ne zanima. Ali dođeš kod mene i pričaš sa mnom. I pitaš me to tako. Alo, pa smo ti ja to rešili. Ja sam pričala šta je bilo, ja sam pričala prošlo za tim stolom. Razumeš? Pričala sam situaciju koja je bila. Ali si pričala tako kao da sam ja tebi sad to uradio. E, tako si pričala. Alo, svi ste gledali kao da, kao ti mene napadaš. Ti svesna kako ti pričaš, već? Ti svesna šta ti pričaš? Ja ne mogu gledam, rekli da ti meni to. Nisam sve. Ja sam sjedio pameđe, imam mi to što tu bolest. Imaš amneziju. Da. I očigledno da imaš amneziju. Pomenut ću tebe u lošem kontekstu, nikad. Treći puka budeš ona za ljigo, cijelo u kući vaše oko stoje mi da te gledam. Okej? Okay? Ovako. Da, šta je pojent ako tebe? Koji je tvoj problem? Što ti sve generalizuješ. Da. Sve generalizuješ. Ti ideš uveću iz krajnosti u krajnosti. A ti ne? Ne. Tebe znerira bre što je ovo, ova ovdje rupa tu. Idem kući, ja idem, gotovo, sad će dobiti, hoćete li, ajde, evo vjeriti. Ja sad ću da ću spavam, ti još bubicu bačaš, tako da čuti ti, molite, ti čuti, čuti, zbog svakih... Alo, nemoj bre da pravdaš svoje sranje mojim sranjima, znaš? Moje sranje je po tebi, svaki 5 sekundi, po tebi. Ne, ja ti samo kažem. Što ti radiš sa mnom? Što ti vidiš sa mnom? Što ti vidiš u mene? Ja tebi sve ovdje što sam rekao. Što ti vidiš u mene? Pozabavljaš jedan tista da drviš kurac cijel dan? Neću pričati me ovo što volim. Pa nemoj, pa bolje. Neću pričati me. Pa bolje. Neću pričati me. Glumiš li tu retarda nekog, znaš? Ja ne glumim, ja sam retard. Glumiš, pa izgleda. Pa je. Znaš, ti pun kurac više. Tvoj hero. Ja samo jedan razlog ti sam. Samo jedan da mi daš. Jedan, pošto ja sam loša, tu sam loša o sebi, već 6 dana. Da. Ja da ti žrtva. Ja sam sve samo niša žrtva, niti želim da budem žrtva kao... Ajde, da si. Kao ti i tvoje kuren.